Dobar dan i srećan rad. Hvala, da ste živi zdravi. Recite mi, ovo je još jedna od vaših nekoliko zgrada, dakle, što se iskustva tiče, tu ste, ali mene interesuje koliko ste što se tiče zakona o bezbednosti na radu i primene potpuno, da tako kažem, na svome. Pa, zakon mora da se poštuje i u principu HTZ oprema u ovom poslu mora da se koristi, mora da zna se koja je HTZ oprema i šta treba da se koristi od komplet obuće, odeće, zaštitnih rukavica, još nekih stvari koje se koriste u ovom poslu. To je ipak radi naše bezbednosti, nije to izmišljeno radi nečega skroz... Da, na jednoj strani poslodavac koji vam daje posao, ali brine o vama. Na drugoj strani ste vi. Vi morate da poštujete zakon i sve detalje, ali je to jako bitno i vaše ponašanje. Tako? Ovamo se ne toleriše neko, da kažem, neozbiljno ponašanje. Ovamo je ipak odgovornost jako bitna. Bitno je da se pazi na sebe i na kolegu do sebe. Bitno je da čovjek zna kako da se ponaša na gradilištu. Ovamo smo mi svi, imamo neko radno iskustvo, pa to je malo lakše kad se radi sa ljudima koji imaju radno iskustvo. Da, ono što stoji nad vama, to je da nemate pravo na grešku. Ovo je posao gde se pravo na grešku skoro da nema, u onim krupnim, da tako kažem, detaljima. Pojedine greške u ovom poslu su jako katastrofalne i opasne, ali sad imamo neki stepen tolerancije za neke greške koje, da kažem, samo bole, ali nisu opasne po život. Kako je saradnje između vas? Vi ste upućeni jedni na druge? Pa mi smo svaki dan zajedno i ovo je ipak timska igra, tu saradnje mora da bude. Milan kaže, delujete kao jedna porodica. Pa da, upoznati smo svi sa problemima. Svi su upoznati sa mojim problemima, ja sam upoznat sa svačijim problemima i onda mi tako funkcionišemo, pomažemo jedni drugima. Ima dosta pretnje ovde, u svakom trenutku čovjek mora da bude koncentrisan kad radi. Pa da, naporan je ova poslednja, onda mora da se baš malo vodi računa, ali ipak iskustvo si je, kako da kažem, bitno je da čovjek ima radno iskustvo, onda ne može da dođe do nekih teških povreda ili da neko povredi nekog drugog. Zakon o bezbednosti na radu ima dosta tih detalja. Pretpostavljam da, Milan kaže, imate agenciju sa kojom sarađujete, da ste se u tom, da tako kažem, teoretskom smislu dobro upoznali. Pa imali smo razne razgovore tu sa, da kažem, da ih nazovem seminari, imali smo. Tako je. Ipak ja više idem na to da ljudi sa većim radnim iskustvom imaju manje problema i manje greše. Evo, meni je već teško, 35 stepenića još malo, vi ste pod šlemom. Kako izdržavate te visoke temperature? Pa nemamo mi neki, da kažem, aparat za merenje temperature. Mi jednostavno kad osetimo da više ne može da se radi, pošto je baš bilo pakleno leto, da kažem. Da. Onda prekidamo sa radi ili se sklanjamo se negde, radi se negde gde može da se radi. Ili se obustavlja rad jednostavno. Rad ne može da bira godišnja doba. Rad ne bira godišnja doba, niti vojna posla može da bira godišnja doba, a mora da se radi, da se zaradi, tako da težak je ovo posao. Se osjećate sigurnim kad dođete na posao, razmišljate li vaše brinu o vama kada im mahnete i krenete na posao? Pa dobro, život je to. Već u početku je bilo kao malo, pre jedno 10 godina je bilo neki problem, ja ovdje na posao, građevina, a sad već sve je u redu, imamo neki, da kažem, tajming kad se čujemo i onda... Da. Imamo, da kažem, tu proveru, da, kako ste, dobro smo, jeste, šta ćemo ručati. Radite u smenama ili? Ne radimo u smenama, radimo od ujutru pa do pet, pa sad sve zavisi. Ovaj posao nema fiksno neko radno vreme da ima, sad mi završavamo u dva, nekad završimo u dva, nekad u dva i petnesa, nekad ostanemo do šest, tako da... To je takva vrsta posla, jednostavno. Gazda mi je priznao da je alkohol opasan i da vreba, ali kaže da kad završite posao ponekad može po jedna flaša piva. Ovamo alkohol sad nije baš mnogo pametno čovjek da bude
pijan, da kažem, na ovakvom mjestu. Radi sebi o glavi? Radi sebi o glavi, radi i nekom drugom o glavi. Sad, alkohol je strogo zabranjen, ja ne znam, neku vrstu posla negde, tada je dozvoljeno da, ne znam, ja čovjek pijan da bude pa da radi, ja to sad nije mi... Poštujući sebe, vi poštujete i vaše kolege. Poštujući sebe, poštujem i moje kolege. Je li ovo jedina prva vaša firma u kojoj ste radili, vi ste radili i ranije? Ne, pošto je ovaj... Ovo mi je, da kažem, firma u kojoj se najviše zadržao. Jer, ipak i cela situacija ovamo, nisam mogao da budem zapošljen u jednoj firmi i da kažem, evo imam egzistenciju. Ali ovde sam se ovako godinama već radio. Ja sam dobio preporuku da je ovo firma koja je dobro organizovana. Je, pa ovo je firma koja je dobro organizovana i trenutno delujemo stabilno, a sad dokad će to da traje, pa... Da. Mlad si čovjek, koliko imaš godina? Imam, baš sam mlad, 40. Još malo. Deluješ ovako, snažno mlad. Je, pa treniram svaki dan, to me je moja tajna. Oženjen si? Da, imam dvoje deca. Dvoje deca, svaka čast, neka su živi. Hvala ti puno i želim ti još mnogo godina rada. Hvala i vama. Srećno.